Dobar dan, Gorane. Dobar dan. Zdravo. Nismo se videli. Nismo dugo. Videli smo se. Ja sam tamo stajao. Da. Dve nedelje. Čekaj da zapalimo svetice na moju anđelu. Da ima cveće ovo. Moju anđelu. Da počući anđelu. Zašto to napred? Ajde, svećice, i bude vidamo što kažu sami ljudi. Tako, anđela. Dorane, spomenik ste završili? Da, stavljen je još. Ja nisam bio tu tad. 20. augusta, pa nisi bio tu. Ču izađemo kad možeš, ja ću odemo. Dogovorit ćemo se da izađemo. Kad možeš popodne, tako. Da. Ja i popodne... Kad je hladovina, kad ti završiš posao. Popodne isto idem na groblje oko 3 popodne. Uh-huh. Nešto ja danas da imam obavez. E, pa dobro. Nešu. Jesu li došli ljudi bili? Imam ga oko 50 čoveka onda, kad sam stavljao. Ko je došao gore? Došli su iz škole, direktor, razredna, vaspitači su bili i upravnik doma je bio. Da. Je bio neko iz grada, jesi zvao neko? Iz opštine sam bio pozvao, nisu mogli da dođu. Čuo sam se sa Milanom. Sa Milanom, kako se nazivaš, zamenik... Miloš Solić. Obećao je da će dođe, međutim, posle kad smo se videli ovde, niše... Oni su došli za... Rekno je da je bio sprečen nešto i da nije mogao da dođe. Onda, kad su se spuštali gume, položili su ove cvete, oni... Ne, da, oni su doneli ovaj venac. Djordjević, direktor bazena. To kad je bilo ovo na Nišavi? Na Nišavi, kad reše to, pomožiš ovo cvetje. Jesi rešio spomenik ili još nisi? Pa nisam još nešto šta sam mogu. Dao sam, ali ima, ostao sam tužan. Tebi su radili... Ovi... Nenad Cvetković, da. Nenad Cvetković je postavio ovu ploču i usijao mu spomenik. Rodbina bila meštani iz sela? Da, rodbina meštani iz sela. Preko 50 ljudi je bilo i posle su bili na ručak tu kod mene. Nisi zvao hidroelektrana da dođe neko? Nisam zvao, pošto nisam išao, danas sam namenjen da odem do tamo da vidim ima li nekoga. Danas ne možda nađeš nikoga, subota, od ponedeljka. Od ponedeljka da... Traži nađem... direktorku Suzanu Kostić. Suzana Kostić mi se zove. Da. A gde je kancelarija? Tu. Put za Berilovac. Da, za Berilovac pa desno. Pa desno. Da. Ali moraš da se najaviš prvo. Daću ti, a posle ću ti broj. Važi, da vidimo što se ne javio. Treba mi su da se jave još odmah, da se vidimo, da vidimo. Kaži mi, se javljao neko iz ministarstva tada? Ne. Iz EPS-a? Niko, ništa nije, ni da izrazi saučešće nisu htjeli, a tamo mi pa da dođu i da se vidimo. Ja. Niko. Ljudi kao ljudi možda nisu ovako krivi, ali možda i onako što je puštena voda bila mnogo jaka. Evo, pogledaj sad, ovo je... Tu bi Anđela mogla samo da kvasi nog. Mogla bi da si umije, da, što je rekla zadnje, da pipne vodu, sad bi mogla da pipne vodu i da izađe. Jesi od tada razgovarao sa ovom drugaricom? Njega, što je bilo s njom? Jesam, išao sam odmah po sahranu. I šta kaže devojčica? Devojčica kaže da su izašli, do 11 su bili u školu. Izašli, išli, bilo je lepo i sunčano vreme. Išli su da šetaju do bolnice, pa pored škola 8. septembra izašli. I ona rekla anđeli kad su izašli na keju da idu ka školi. Međutim, moja anđela
jer nekme da prošetaju još do železnički most. I tu ovde su stojame na mostu, koliko vreme ne znamo. I si maze i tu je ona, jer nekme devojčica kaže zadnje što je nekme, Jovana, čekaj da pipnem vodu. Čekaj da pipnem vodu. A šta je tela, da pipne vodu, da se umije? Da pipne vodu. To je rekla devojčica. To je devojčica rekla zadnji. I skida trenku gornji deo. I odlazi. Tu je voda bila mnogo jaka. Ovaj beton sigurno je bio mokren. Okliznula se. I okliznula se, moj anđel. A ovu devojku što je pokušala da skoči, nismo da si video tad? Video sam, bila je i spomen ploču kad smo postavljali i na 40. je bila. I ja sam išao prošle nedelje do njih tamo. Mardešić, Katarina. Jer ona kaže da je šetala gore i čula devojčica, počela da pišti tu i da trči na dole. Ona je strčala dole, pomislila, kaže da je upao telefon devojčici. Međutim, kad je čula, zove Anđela, setila se, pogledala, vidi voda nosi moju Anđelu, skočila odmah, ali nije mogla da je dohvati, pošto voda bila hladna i jedva se i ona spasila.